ovo ovde, ovo su krila, vidite? Zaboravite oči. Pogledajte, evo mu ovde su rogovi. O, makak je opet sa vama. Okej. Pozdrav svima YouTubosima. pozdrav svima gospodi koja uvažavaju ove naše stvari kojima se mi bavimo, izvinite, ali da znate, mnogo se trudimo oko toga da zabavimo te ljude i gledalce oko nas. Bake, deke, strine, čike i četvoronožne prijatelje. znate i sami da pijemo ultru, ovo je energetsko piće. Ja sam se jednog dana zapitao, jebi ga, zašto toliko forsirati energy oko jedne limenke bočice? Gde je tu energija? I onda sam ja to posmatrao, kao što posmatram našega čika praseta, gospodina Bakicu, da vidim šta se tu događa, čemu tolika inspiracija za nešto što možda i ne mora da se toliko forsira. I onda sam shvatio, daj da ga okrenemo naopako, da vidimo šta oni to nama govore, to su šifre. Da, i ja sam zaključio da na ovoj bočici, vidite ovde, ovog ovde lepotana, ovu kozu, jarca sa bradicom, vidite ovaj tamestit kamen, i ovo, evo ga lice, dva oka, to je bradica, tamestit kamen iz glave, iz lobanje, i ovde su krila. Naš gospodin, mračni vitez. Da. Da li ste se nekada zapitali šta mi u stvari pijemo u Srbiji? Da li oni nas to truju? A kažu, youtuberi ne valjaju ovo ono. Ma duvajte salamu, gledajte šta prodajete ljudima i deci, alo. Ne može tako. Mi majmuni smo spremni da skačemo na sve što ne valja. Mi repati majmuni, čupavi, dlakavi, smrdljivi iz džungla onako. Mi majmunčine koje jedemo banane, mi ćemo da vam se najebemo nane. Da, spomenuo sam mračnog viteza, ali nisam rekao šta je. Ovo je evil, đavo, demon. Yes, demons, demons. A, vidite? Znači, nemojte gledate ovo ovde gore. Već sad kada je okrenuto kao griva na ovom tigru, ovde je, znači, lice, evo su rogovi, evo je kruna, on je tu. Znači, to deca ne treba da piju, ni starija lica, znači, pogotovo, ja sam ovde makaki, sve u redu, ali bavim se još nekim mnogo ozbiljnim stvarima, tako da mi učimo psihološki, radimo neke ozbiljne stvari, znači, i zato kažem da ovo nije zdravo. Jer ja kada treniram isto, ja se bavim taijutsu veštinom, to je moj life, život, kako god. I kažem vam jednu stvarnu stvar koja nije za zajebanciju. Ovo je ozbiljan otrov. Jer kada treniram, ja sam jednom namerno uzeo da probam, znači, bukvalno me je gušilo. Nije zajebancija. Oni vam crtaju tigrove, mačke, kao da ćete vi dobiti neku energiju koja je čista i koja je kao da je energija ovih majmuna, kao što smo mi. Mi majmuni, znači, znamo kako se živi. Jedite povrće, jedite salate, banane. Uzmite ciglu u ruke. Napravite od vašeg života fucking malo kraljevstvo. Vi morate budete gospodari u svom životu, a ne neki džilkoši koji vas varaju, lažu, mažu, pričaju vam bajke. Shvatite, ovo je savremeno robovlasništvo. Makaki vam preporučuje, pridružite se majmunima i skačite sa nama zajedno. I do sledećeg pozdrava. Uha! Kotaši vanihono. Da vam se makaki još jednom obrati na jednom drugom jeziku. Ja sam mladi ninja, znači nije fake, nije zezanje. Ovaj kanal smo hteli da napravimo iz zabave i da ljude zabavimo, da vide da svako može da se potrudi
bilo kom drugom poslu, da li radi auto, da li nešto snimao, zabavio ljude, znači ninjutsu, veština čoveka, otvara mu sva vrata da bude sposoban u svemu. Ja sam najbolji i u kopanju i u fizičkom radu, ne za drugoga, smatram sebe sposobnim, znači i da napravim automobil i da popravim bicikl i da ispoliram auto i da uradim sportski auto, da zavarim, da napravim da to valja. Znači, a sada na jednom majmunskom jeziku drevno, što bi ja rekao, zato što sam ja majmun, makaki, shikin haritsumidai komio, što na japanskom znači neka čarolija počne. Neka počne čarolija za sve majmune oko nas. Svi ćemo da visimo kao lampioni u jebenom mraku. Vaš mrak je ovaj zakon i ovi drugi youtuberi. Mi smo light ili zvezda Danica ili svetlo u vašem mraku, a to smo mi majmuni. A sad jedna mala recitacija za vas. I dok je oluja divljala okeanom, majmuni na palubi su se njihali kao jabuke na grani.